Pošto ste svi živi tražili da ponovo, znači, cheatujem u build battle-u protiv Impeta, e pa to ću danas i da uradim. Vi lajkujte video i uživajte. Kako ste ima, dobrodošli svi u novo video zapisalo. Danas se Impe i ja takmičimo. Halo, šta ti je? Šta ti je, bolo? Šta ti je se radi? A ljudi, moji braćo, moje on je prebacio. Evo, ja sam dobro, brate moj, hvala Bogu, ide super, kako je kod tebe, jesi ti dobar? Drago mi je. Ljudi, jeste vi dobro, kako ide život kod vas? Lajkujte ovaj klip, koliko ćemo lajkova, brzo reci ljudima i meni. Evo, ovdje ima znak. Evo, vidi, šta piše tu, a? Ko lajka dobija 64 dijamanta. Au. Au. Halo. Pa znači, što više puta lajkuješ video, to više stekova dijamanata dobijaš. Tako, eto ljudi, zbrojite koliko ste vi dobili dijamanata. Može, može i napišite dole u komentarima obavezno. A danas ti i ja, ti i ja, znači, pravimo planetu, planetu, Roki. Čuj, znači, pa ko za 15 minuta napravi bolju planetu, pobjeđuje, nije bitno koju. A, nije bitno koju. Nije, nije bitno koja, znači, može biti bilo koja. Gdje ćeš ti? Ne možeš ti tu, majmune, pa ja viram mjesto, moj video, razumiješ, ješ ti meni govorit. Pa nećeš ti meni govoriti. A da sam rekao ja ću tamo, ti bi rekao ne, ti ćeš tamo. Pa normalno, pa normalno, međede je jedan ljudi moji, znači idemo Siri. Lagano. Aha, ja Siri, već je on aktivirao, please mislim sad aktivira. Please start timer for 15 minutes. Mhm. 15 minutes starting now. To je to, dobro je ja, ja se čula. Da čuo dobro, ma šta ti je, volam, čuo sam je, znači, kod je tu, razumiješ? E sad, braćo, obrate pažnju. Znači, joj, Impe, koliki je ovaj zid, čovječe. Eto, napravio sam. Halo. Vidi ovaj zid koliki je od bedroka, šta si ti napravio? A jaba zid, čovječe, stavio šta si napravio? 28 miliona metara kada ću sunčev sistem praviti. Jel ba Imp? Ma šalim se, ništa. Šta si napravio, mogu li ja malo da vidim šta ti radi? Ništa ne gledaj. Jel, a? Aj nećemo, nećemo ljudi, znači krenuo sam pa se vratim, pa krenuo pa se vratim i na kraju sam skonto da neću. Dobro, bolo, onako nema, nemoj me smara, šta, što, kako nema, nećeš ti meni govoriti, ali ima, jel nema. O, mamo, ljuda, prema toga, realno. Znači, pa dobro, nema, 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 ne možeš, nemoj, alo. Eto, vidiš ti to. Jes pogledao, nemoj to rad, buraz. Zato ti kažem. Nemoj to rad, molim te, znači, ako ikako možeš. Eh, ljudi moji, znači, sad obratite pažnju. Idemo, vjerujte mi, ova moja planeta ima da bude specijalna. Znači, to je to ovdje, pa eto, vidit ćeš to. Vidit ćeš to. Ima da bude specijalna, koji ti što si. Ma, ti si baš specijalan, ljudi moji. Da vidimo kako ovo izgleda. Mislim da je realno dobro. Znači, bomba. Jo, Impe, halo, bit će veliki problem, bit će veliki problem. Impe. Pa nemoj me ništa pitat, što, čovječe. Znači, ne možeš vjerovat, Impe. Pa valja ovaj krug perfektno napraviti. Pa evo, ja se trudim, pravim, šta ću. Trudiš se. Valja. Pa džaba se ti trudiš, Impe. Džaba se ti trudiš. Znači, evo ovo sam napravio. Ja se džaba trudim. Mhm, samo da ovu vodu, prvo ljudi moji, znači odavde, pošto ja Impe nešto i vodu postavljam. Ovaj, treba mi torč, znači treba mi torč. E, to je to, da postavimo ovdje, ljudi moji, da ovo osvijetim sve kako treba. Da se što bolje vidi, ako me razumijete. Kako tebi ide, Buraz? Pa šut, ne znam šta bi treku iskreno. Jel ozbiljno? Što, ba, nije valjda toliko strašno. Ajde, valjda će nešto uspjeti. Čuj, valjda ćeš nešto uspjeti. Još da ćeš neko uspjeti, moraš uspjeti. Nemoj se zezat. Eh, ovo ćemo ovako. Čekaj da ja uzmem glowstone. Glowstone, dobar. Ajmo ovo da osvijetimo sve ovako sa glowstone-om. Ajde ovo. Znači, ja prosto moram ovo da uradim, ljudi moji. Ali šta je tu je? E, sad pravimo ovdje novo ovo čudo. Znači, sam prvo vodu da riješim, pa ćemo kasnije da radimo na planeti. Znači, ono, čisto kako bi malo uljepšo, ja sam Impe i neku vodu postavio. Dobro, iskreno ljudi, ovo bomba izgleda. Kako tebi ide, Impe? Ne znam šta bi trekuš onakom, vjeruješ. Dobro, ne znam. Ne znam. Se, evo, gledam, samo ne se znam. Trudi, samo se trudi, Roki, polako. Ovo ćemo da srušimo. E, sad da vidimo, ljudi moji, šta ima ovdje. Ovo čak i dobro izgleda, braćo. Što vi mislite? Malo istražujemo, ako me razumijete. Vidi svega. Braćo, kako dobro izgleda ovo. Ma nema, ja sam ovdje već pobjedio. Ma nema, Impe, ti nisi spreman, Buraz, za ovo. Ljudi, evo, ne dajte mi lagat. Ono, slušajte me ovako. Još jedna veoma važna stvar jeste da dole u komentarima nam predlažite šta još da gradimo i pravimo. Upravo tako, jel tako, nemojte Impe? To da zaboravite ko napiše, znači... Ko napiše najbolju ideju, dobija i srce i pozdrav. Znači, kratko i jasno, tako. Kratko i jasno. A sad idemo ovako da uzmemo koji sapling. Znači, onda ćemo uzeti bone.
Znači malo da bone milamo. Impe, slušaj, ja sam napravio neku malu planeticu. Znači realno, dobro, ljudi, mala planetica. Ovaj, i sad na osnovu, mislim ono, na toj planetici ću sad da napravim kuću neku, razumiješ možda. Ja. Taj neki fazon. Ma vidit ćeš, ništa mi ne govori, dobro, nema smisla. Ali slušaj, izgleda ako planeta 100%, tako da po tom pitanju sam, ajde da kažem, sigurica. Vjeruješ ti, pa vidit ćeš, eto, vidit ćeš. Ovo je, on rekao ljudi, meni sarkastično, u smislu da će pobijet, ali neće, vjerujte mi, mislim, ono, realno. Sad me je jako teško, možda čak i da ne pravim ja ljudi moju kućicu, nego da krenim nešto treće i da gradim. Znači, ono, tipa, nećemo, kućica ide ipak. Čuj, ti kućicu još da gradiš, druže, ja još planetu nisam napravio, znaš koliko je mala. E, koliko mi vremena imamo kad smo već kod toga? Vremena imamo još da ti kažem. Ajde, slobodno, 10 minuta. Ne boj se. 10 minuta, upo, dobro. 10 minuta, ništa, spine. Pa ja ti iskro, ljudi, ovaj dobar posao napravio, jel da, ne dajte mi lagat, ma da, perfektno. Ajmo sad ovo da napravimo ovdje, znači... Ova kućica realno neće izgledati ništa specijalno, ali čisto neka je tu da se nešto radi, ljudi moji. Znači da se nešto radi, da ne bude nisam uradio ništa, nisam napravio ništa. Ovdje ćemo da dodamo lijane. Znači, Impe, slušaj, ja sam napravio buraz, bukvalno ovaj, ono pećinu unutar planeti. Jel to dozvoljeno? Kako si to uspio, bogata? Buraz, kad praviš, razumiješ, kad napraviš krug, automatski već imaš pećinu unutra, tako da lagano ti je sve ostalo, razumiješ? Pa da, da ljudi moji. E, ajmo sad. Ja bih rekao da ovo nije ovo... loše, ni malo. Nije loše, sad ni malo, jel? Dobro je ako nije loše, ni malo. Sad ne znam da li je okej, okay, da li nije, ja pojma ne imam. Ma da, ajde vidit ćemo, bolam, pa vidit ćemo, 100% ćemo da vidimo na kraju. Samo si ti dobro potrudim, pe. Iskreno. Pa ništa se ne brine, evo trudim se, pa ćemo da vidimo. Ja, to je bitno, to je bitno, to je najbitnije, jel tako ljudi, tako je, znači kogod kaže da nije tako, ovaj, neće biti dobro. E sad ovdje ćemo, znači idemo klasična ona kućica, bukvalno ona seoska kućica, znači ona standardna, defaultna. Brate moj, tolika je tvoja planeta kad ti kućicu možda napraviš. Sto buraz, pa kakva će biti? Ma ja ovdje drvo ne mogu da posadim. Džebola, nemaš drvo. Pa šta ti gradiš? Jel? Pa, planetu napravio, ja već. Ti napravio planetu? Impe, bo, rad nešto, ništa me ne zanima. Znači imaš vremena, ja to radi tebe, nije radi mene, razumiješ? Meni ne treba ovaj neko vrijeme, ali tebi će treba, ja moje kućice našta liče. Pa bolje da se ne srušio iste sekunde ljudima. Jaj, kućice, mila ti moja majko, šut, ništa mi ne govori. Znači, ajde da nešto improvizujemo, ljudi. Znači, da napravim nešto... Što nisam do sad, šta ja pričam, da li sam normalan. Blok. Ova kućica je najgora kućica koju sam napravio u svom životu u Minecraftu, ali ne veze. Sad ćemo da uzmemo fence i to ćemo da uzmemo ovaj fence. Evo ovaj blok, dobar. Koji blok, te reci? Čekaj da probam, možda ovo ljudi. Tuf. Ne valja ovo. Rekao sam ti. Zanimljivo, buraz, ja gradim, ne znam šta gradim. Alo, ovo nasve liči sam na kućicu, ne liči. Ej. Katastrofe, mila ti moja majka. Al dobro, ajte. Ma dobro, liči na kućicu, ljudi. Kućica je 100%. Nema laž, nema prevari. E sad, sljedeća stvar koju mogu da uradim, ajde ovdje ćemo da uzmemo trapdoor, pa ćemo da postavimo kao trapdoor, čisto da tu kao zasadimo neko cvijeće. Šta si ti smiješ? Evo, napravi mi sunce. Sunce ti napravi. Tu je sunce čovjek pravi. Kako volam suncem? Malo i malo, ali nema vezi. Zanimljivo. Vidjet ćemo na kraju ljudi moji šta je i kako je. Dobar. E sad ovdje unutar kuće, znači moramo da postavimo ovo. Ajmo čisto reda radi da napravim neki krevet ovo ono. Znači bitno je da ti je što funkcionalnija planeta, Impe. Da se može da preživi. Jel tako ljudi moji? Pa nema govora, može, ima i voda, ima sve što to, pa to je bitno buraz, to je bitno. Iskreno, ja mislim da to tvoje ni našta neće da liči. Naspram ovog mog, sigurno neće. Pa eto vidit ćeš buraz. Pa ja sam ovo izdoktorirao, Impe. Moram biti iskren, brate. Ja sam se zagrijao, razumiješ? Kontaž, zagrio, ozbiljno ti kažem, nemoj govoriti, aha, kad ti ozbiljno govorim, bro. Zagrio sam se, vježbuo sam u svom super klet svijeta, ovo ono, kako što brže i što bolje da se napravi ovo čudo. I realno, ljudi moji, to je to. E sad, što se tiče, znači, spoljašnjosti, to je to. Za sad ovo izgleda ovako. Koliko planeta, koliko sam ja napravio, javi se.
šta si ti više planeta napravio? Evo i Mars sam napravio. Mars ti napravio? Dobro. Koja još ima planeta, ha? Pa ne znam koju si napravio, bro. Evo napravit ću i Pluton mali, on je skroz ma mali. Ma to, znači, ide, lagano. Njega ću staviti evo ovdje. De Jupiter napravi. On je veliki. Pa ne evo veze, buraz, de, halo, de napravi, ako ti ne napraviš ja ću, jel tako ljudi moji? Ma da, ja sam možda, Impe, ja sam možda već i napravio. Sam, ma da, ti nisi svjestan, znači ovo je baš poveliko kod mene. Nema laž, nema prevari, ali moram da skontam ljudi moji samo način kako da ovo ovdje dole malo sredim, znači da osvijetli. Koje još ljudi planete imaju, a? Što bolje. Samo ti pravi, samo ti pravi, samo gradi. Joj, možda da ja čak ovdje ljudi ovu postavim. Saturn, on ima one prstenove, a? A bolje ovu, bolje ovako da osvijetim. Iskreno. Op, ajmo ovu, ajmo tu. Ajmo tu. Dobro, malo sam samo osvijetlio i već je dosta bolje. A da, brate moj. Dobro, iskreno, Impe, ja sam blizu da završim. Znači, ma da, brate. Čekaj, samo da... Čekaj, nemoj još, znači, trebam prste klira, da napravim. Mene budali, okej. Okay. Šta trebaš ti da napraviš? Prsten. Zašto prsten, ne kontam? Saturn pravi, a budali, mila moja majko. Po Impe, nemoj, molim te da bude nešto, da razumiješ sad. Ako budeš čita ovo slučajno, odmah da ti kažem. Znači, sumnjiv si mi, ne ima tog, ne ice vašt, razumiješ, izgubit ćeš. Znači, evo, neko, kako, veze, Impe, ja ne čitujem već, pa ima par epizoda, buraz. Nema, pa, smorilo, jel pa tako, ljudi? Pa ne trebamo čitovat, bravo. Pa ne trebamo, što jest, znači, ono, nema potrebe za ikakvim čitovanjem. I sad možda, ljudi, da sastavim ovako, da napravim da se ulazi i odavde. A, ma da, to... može ovu bomba izgleda. Taman tu voda, water. I evo, gledajte ove prečice. Ma to je to, sam da uzmem opet globus, to nadam se da barem nešto vidite kad je ovako. Da, to je to. Ma bomba, gledajte ovo. Možda je bolje sam treb dovesti. Prečice do pećine, kako da dođete što prije do pećine, znači prosto, znači samo skočite ovdje kroz kućicu i to vam je to. Dobro, i ovdje ću da postavim ja trapdoor neki, sam da ajde ovo napravim barem. Hop, ovako, može, ide trapdoor, otprusat ćemo trapdoor. To je to. Ti trapdoor ove stavljaš? Ma vidit ćeš, buraz, pravim tajni prolaz, razumiješ, znači ako, da se može da pobjegni. Tajni prolaz. Ma da, ne, neke gluposti, nešto malo ovdje, ovaj, bukvalno moram da osvijetim još ovo svoje ostrovo, pošto jako je tamno, buraz, ne vidi se na nekim dijelovima. Evo vidite ovdje, ljudi moji, znači tamno je, mračno je, nikakvo je. I sad ovo već dosta bolje izgleda. Znači ja sam zadovoljan. Jel ima kakvih dijamanata, moramo i možda i neke dijamante ovdje postati. A ima već, pa da, sve tu ljudi moji. Kako ste imao s vremenom, Impe? Ima još 3 minute. 3 minute, nosi taman ovdje ćemo ljudi moji da možda postavimo ovaj neki fazon. Znači ono čisto reda radi i ajde prvo da ovako još malo osvijetlimo. I onda ćemo uzeti ovaj iron bar kao. I ovdje ćemo da spustimo, da slučajno ovaj konj Impe ne upadne, znači ljudi moji. Zaštit ćemo ovo ovdje. Što je majmune? Što ćeš? Vidj, pa ja ovo za tvoju sigurnost konjino jedno, iako si ti u kreativu, razumiješ, ali ne veze. To je to, ti si opet smotan, možeš da upadneš svakog momenta. Svake sekunde. Ja sam ovo završio, ne bi više planeta da pravim. Slušaj, koliko sam napravio? Jedno, dvije, tri, četiri planete, napravio sam sunce i napravio sam mjesec. Pa alo, Impe, pa bitna ti je jedna planeta. Jo, već vidim odavde nešto, Impe. Šta vidim? Ne znam, sad ćemo da vidimo. Ljudi, slušaj, aj ti Impe prvo, aj ja, eto mene do tebe. Ajde. Eto, znači da završavamo. Evo, završi, šta je ovo, moj brat? Ovo ti je glavna planeta dole, evo, ovo je zemlja. Nemoj, ne zna da je zemlja. Šta je ovo? Tu se može i preživjeti, ima voda, ima sve, ovo ima mjesec ovdje pored. A šta je ovo, šta je ovo ovdje? A to je vulkan neki eruptirao, znaš. Vulkan? Ma ovdje je smak svijeta se desio. Evo gore ovo, aj prepoznaj koja je ovo planeta. Oj, buraz, ova je dobra stvar. Koja je ovo? Šta je ovo? Mars. Aha, ovo je, pa da, ima logike. Da, Mars, okej, dobro. Oj, ova je dobra. Ova je bomba. Ova je bomba. Ali, vidi, dobra ti... Vidi ova. Ali buraz, nije to ljudi moji. Kako je ova? Ma...
Ona je odlična. Jero sunce, vidi sunce. Sunce, a? Sunce je znači bogovsko. Samo je dobro. Trebalo malo. Samo, već, znaš šta je trebao uzeti ipa? Trebao si uzeti možda od žutog konkrita napraviti planet sunca. Razumiješ? Bolje ovako od magme, brate. Pa sunce i magma valjda je. Pa drugo. Dobro, ja, ali razumiješ, bolje bi izgledalo vizualno, majmune, na to mislim. Pa gledaj kako ovo dobro izgleda, ajde da ima sad kod tebe, a? Ali buraz, ti nisi spreman za ovo moje. Impe, ovo tvoje je botovski. Pa majmune jedan. Što je sad? Pa ti nisi normalan. Buraz, pa ja jesmo potrudio. Se dogovorili da nema varanja, pa, jesmo li? Pa što je varanje? Pa šta je varanje, druže? Ajde ti meni reći da si ti ovo normalno svaki blok po blok stavlju i gradio. Pa normalno da jesam, ajmo ne jedan. Jesi malo sutra. Pa 15 minuta imamo, a ljudi moji budali. Pa jest, samo što smo mi završili za 13, još ti i kuću napravio i unutra. Gledaj, gledaj šta smo... Dobro, tu sam se malo preračno, iskreno. O majmune, ja. Slušaj, od vam, Impe. Pa ja znam što sam radio sve vrijeme, buras. S glostom trčom oko planeti da je osvijetim što bolje. Bože, pa dole, od vam i ovu kuću napravi, dođi vam, molim te, dođi vam. A ljudi, follow me, follow me. Još kaže čovjek, nećemo varat. Alo, Impe, ljudi su tražili, dođi vam. Alo, Impe, ovo si ti uništio. Nije moguće da sam zaboravio. Alo, ovdje. Pardon, pardon, ljudi. Ovo ovdje, vidi, vidi. Koji, deda, vidi. I ovaj blok ovdje. Ovo sad ti postavi. Nisam bogam. Jes, jes. Ovo sad ti postavi. Slušaj, Impe, dođi vam, molim te. Alo, gdje si izašao iz kuće? Dođi u kuću. Dođi u, gdje si vidio glavnu stvar. Ljudi, brate. Oko ovog sam se najviše potrudio. To je to. Ha? Aha. Gledaj, odmah uvod upad. Al buraz, mislim iskreno. Kako si napravio ovo? Šta kako sam napravio? Kako si napravio ovu planetu? Pa uzeo tipa, prvo sam krenuo sa cobblestone-om, razumiješ? Dobro. Prvo je bio cobblestone, onda, molim. Kakve su to pčele ovdje, neke radioaktivne? Kakve bo pčele radioaktivne? Šta je ovo, ljudi? Šta je ovo, pauk se pretvorio u pčelu? Pa to je taj. A, vraćao moja. Dobro si rekao. Ne, ovo iz tvoje planete. Ali Impe, da budem iskren. I ovo tvoje je prdna bara. Moje prdna bara. 100%. A ja sam bar, majmune, nisam varu. Šta ne? Pa nisi varu, ali... Nisam varu. Ko je varu? Pa nisam ni ja varu. Ljudi, ne dajte mi lagat. A, ljudi... Dobro, vidi. Ajmo ocijeniti moje i što ne stovi reći šta misli. Pa zna se šta će ljudi misli, zna se ko je ovdje pobjedio. Znači, to je to, braćo moje, ja se nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj, zdravo, boj.